Cintia, da čujemo samo iglicu. Ovo je planina sada. Čuti. Tara ili kopalnik. Hajde. Hvala, dedo ili. Skinuo sam četvoricu jednim udarcu. Jedan još. Ma taj dan me... Srušite u sredini! Srušite! Neka, on je pukao u ovo. Šta se prosio? Reci Nikola igra. Reci da je ovo... Igra Nikola Miradović. Normalno. Normalno. Normalno, niko ne igra tako loše. Jedan će da puke, joj kamiončić, joj, joj. Nije to se ne bila, to je kontejner. To kad udari. Da je pokup iz sreća. Mama, luka me ne da, odgledam kolegi. Mama neće da se igra, prva se da se igra. Bro, šta me više jure, bre. Ne može non stop da se gleda. Ja neka bora, a mene se nekrava. Sultan, hoćeš me stići? Neću da budem uhapšen. Neću da idem u policiju. Dobro, ajde, gledajte sad raskamenjivanja. Ja pravim 15 sekund, imate da se navesite. Alo, kukaj. Sila, četiri. Dakle, 14, 13, 12, 11, 10, 10. Ušao sam pod kamion. Mogu si policiju da odeš. Ti malo da slušiš torak. Zašto je to malo? Plavo mi ostaje na zidu. Plave su farbe kao
ostavim da te uhapse, ajde, ajde samo to uradim, molim, to ću ja. Eto ti ga civil. Najgore ovo pet. Ne, upoznat sam jedan. Aj, još ponovno na terenu, a najgore ti je sada, zato što će da krene kiša i onda će ti biti mokra trava, bravo. Super. Onda će da se okrećeš non stop u krug i neće moći da izađeš. Da. Zato ti ne valjaš se u ovo vremenu. E, osporije ti na pesku kuće. No, pesa kore. Ćao, čiče. Ćao, čale. Oh. To je dosadno, sunce, vrlo. Sunce, vrlo. Imaš 11.750 poena. Desno idi. Da im srušiš zid da bi dobio poene dodatno. Ode ti iz nekog. Evo ljudi ne znaju gde se nalaze, šta će. Još jedan. Stao sam da još malo da se igra. Civilu malo. Odnese me kamion. Može da se prevoziš u bre šlep službi, možeš da se prevoziš da... Uhapsite ga! I što bi ja kada cijelim i tvoj deda sve daš? Koliko je sati? Nije valjda četiri. Nije još ni tri. Kako jedan kad ih ima mnogo? Pa jedan ovdje piše. Pa onda ključara nije dobro. Kamion! Kamion, ruši, ruši! Zabit, udari se ovo. A kamion? Pa udario sam u nešto što je drveno. Sad da li je kamion? Pa nije to drveno, to je drvo. Vidi, čovjek ne zna da se navadi, šta on bije? Šta mu bije? Pobedio. E, evo vrijeme da pobede. Cool off. Cool down se kaže. Na, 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 na. Jo, više igraš na duroše. 13 minuta, 13 sekundi. Pobedio bi ja do sad 100 puta nego da se igra. Krenuo čovjek s puta. Ruši to! Ne slušao je nikoga. Ja mislim svojom glavom. Još jedan mi je na putu. Ova civirčina mi je dosadila. Ajde, dodaj. Potroši sam neću. Pa potroši. Kaka cijelu. Uhapšen, ja sam malo sutra. Uhapšen, pobedni. Dobro, prati mi 14 minuta. 12 kola, do njih to samo jedan. Jedan beži, mislim. Zid! Daj, zid ispred tebe! Hiljadu! 14
imam bodova? 26.250. Boni, ako je to Boni. Bounty. Bounty, a ne Boni. E šta se piše ovaj... Opa, još jedan zidić. Kako si ga si? Bojte da jurim. Alo, zakupio sam put. Jedan misliš? Alo, kao. Saobraćena nesreća. Sad ga tebe juri policija, ali nemaju vremena za ove druge. Molim, stani nek se molim. Gledaš, 15 minuta, 17 sekundi, 50 i nešto sto. 80. No ja mogu da se kažem. Jedan je ostao. I odnese u svoj dan. Ja mislim da je to on. Pus. Opa, super! Gdje zidić? Wow, prošla sam između zida, nisam imao ni tropa, nisam imao izbora. Ima još ju. Šta sad? Šta oko dan? Da, koliko ti još ostalo da pobedim? Idi brzo, juri! Ne mogu da se pomeri. Benzinsku pumpu slušio. Opa! Opa, cupana kalupa! Četiri babe, jedan zub i ta jedan šupalj. Jo, 18 minuta, još 2 minuta do 20 minuta.